Najčešće žrtve porodičnog nasilja su žene. Da bi se sprečilo nasilje nad ženama, potrebno je da žena bude informisana o svojim pravima, da ima podršku i osnaživanje, da istraje na svom putu izlaska iz nasilja. Moramo da promenimo svest o tome da je nasilje apsolutno nedopustivo i da žrtve imaju pravo na normalan život i van tog nasilnog odnosa, da imaju pravo na odluku da izađu iz toga, ali da imaju i resurse koji im stoje na raspolaganju. Zdravstvo je značajna komponenta za pomoć ženi, njeno uključivanje u mrežu institucija i promenu statusa javnog mišljenja o nasilju. Da li će se pozvati policija ili će se pozvati centar za socijalni rad u smislu prijave, zavisi o kakvom se slučaju radi. Ali ono što je osnovno, to je da se mora prijaviti nasilje. Nasilje u porodici je veoma kompleksan problem. Posledice nasilja prema majkama trpe i deca. Zato je veoma važno da žena prepozna početak nasilja i da se ohrabri da ga prijavi. Ovi projekti koje je Centar za socijalni rad sa svojim partnerima pokrenuo upravo da što više približimo i ohrabrimo da se prvo prijavi nasilje, a zatim i da ovim tribinama pomognemo da saznaju sve o nasilju i da imaju i da nađu, da im damo podršku. Ekonomska zavisnost žena najčešći je uzrok zašto žene ostaju uz nasilnika, zato je ekonomsko osnaživanje žrtava nasilja ključni način rešavanja problema i posledica nasilja u porodici. Pokušavamo zajedno sa nacionalnom službom da im obezbedimo posao za koji poslodavci dobijaju određenu podršku i pružamo im i savetodavnu pomoć kako bi ih osnažili. Jedna od pet žena u Srbiji finansijski potpuno zavisi od svog partnera i ekonomsko nasilje najčešće je osnov za druge oblike nasilja.